Макарена. Добро вече. Ostajete ovdje za uvek sa mačkama. Pošto se bliži Halloween, rešila sam da iznenadim decu koja vole da igraju igrice. Poslaću im na kućnu adresu iznenađenje, neće ni slutiti kakva ih zabava čeka. Dobar dan. Dobar dan. Jel ovdje žive Mate i Filipa? Da. Imam za vas jedan poklon. Za nas? Da, da. Izvolite. Vama. Prijatno. Doviđenja. Filipa, ko je to bio? Matej, vidi, dobili smo neku bespogadnu igrnicu. Wow, Halloween game! Hajde li ima u temu se radi? Wow! Wow, Matej, gdje smo mi ovo? Pa da li je ovo moguće? Vidiš da je moguće! Šta ćemo sad? Vidimo ovog čoveka na prozoru. Dobrodošli u Halloween igricu. Igrica ima tri nivoa. Svaka vrata predstavljaju jedan nivo. Jedna vrata, jedan nivo! Da, da. Na raspolaganju vam je tri života. Ako izgubite sva tri života, ostajete ovdje zauvek sa mačkama. Ne! Hajde idemo! Gdje sad? Matej, vidi vrata. Hajdemo tamo! Hajde, Filipa, nemamo izbora. Vidiš što pišu na vratima, broj 1. When the bands, they call me Macarena, and the boys, they say que soy buena. They all want me, you can have me, so they come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good, take it home with me. Tan, taran, tan, tan. Prvo pitanje, kako se zove ova pesma? Što mi je našto ovo poznato? Znam šta je. Šta? To je Macarena. To je tačan odgovor. Drugi zadatak. Popnite se na binu i odigrajte u paru Macarenu, bez greške. Može, penjemo se na binu. Filipa, jel si spremna? Da. Dale tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa dar la alegría cosa buena. Dale tu cuerpo alegría Macarena.
Podnešena sam, mati, izgubili smo jedan život. Kiško, ne brini, ostalo nam je još dva života. Uspećemo sad. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo pa dar la alegría, cosa buena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Prešli ste prvi nivo. Yes! Matej, evo su vrata u moj dva. Da, to je drugi nivo! Idemo! Filipa, vidi tabla. Dobroveče, ja sam učitelj. Sada ću vam postaviti tri pitanja. Tri pitanja? Da, i na sva tri ćete morati da odgovorite tačno. Može, može. Prvo pitanje za Filip. Na broj godišnja doba. Evo sad ću. Mama će na to, ja se izvinim. Tačno. Drugo pitanje za Mateja. Slušam. Šta čini reljef? Reljef čini samo malo ravnice, udubljenje i uzvišenje. Tačno. Treće pitanje, koliko je 7 puta 7? 45. Netačno. Ne, Filipa! Izgubili smo još jedan život! Nema veze, uspećemo. Ostao nam je još jedan život. Da, mate, imamo još jedan život, da li uspećemo. Da biste prešli ovaj nivo, potrebno je da odgovorite tačno na još jedno pitanje. Koliko je 8 puta 7? 8 puta 7 je 56. Tačno. Uspešno pređen drugi nivo. Filipa, evo su vrata broj 3. Oh, hajde, idemo! Dobrodošli u treći nivo. Ovo je soba zagonetki. Slušajte dobro. Da, slušamo. Prva zagonetka. Puna škola đaka, nije otkuda vrata. Šta je to? Mati, nazmišljaj. Puna škola đaka. Da nisu neke semenke? Da, mati, može biti. Lubenica ima puno semenki i zatvorena je. Lubenica ima semenke. Lubenica je škola, semenke su đaci. Da li imate odgovor? Da, imamo odgovor! Odgovor je... Lubenica! Tačan odgovor! Odgovor je tačan! Druga zagonetka. Dva lokvanja oko panja. Šta je to? Lokvanj, nešto oko lugoma. Čekaj. Filipa, dva lokvanja oko panja. Da! Da li imate odgovor? Imamo odgovor. Odgovor je? Uči. Tačan odgovor. Jej! Uspešno pređen treći nivo. Jej! Čestitam. Idete kući. Jej! Uspeli smo! Mati, da mi, bilo je baš gusto. Ljudi, znate ono naše, kada misliš da možeš i kada misliš da ne možeš, u pravu si. A da li vi možete se prijaviti na Kristina Kids? Možete!